Dobroveče, ja sam Aleksandra Popović, još jedna emisija Grad i mi. Gospodin Miloš Vučević, dobroveče gospodine Vučeviću, gradonačelnik Novog Sada. Hvala. Nekako smo u ovom međuprostoru između praznika, pa bih samo da se vratimo nedelju dana unazad. Tačno tada je i objavljeno da je 250.000 putnika koristilo ovu železničku liniju brze pruge Beograd-Novi Sad, toliko ih se prevezlo, tri sokola, kako se zovu vozovi, voze na toj relaciji, a vi ste baš prošle nedelje, 22. ako se ne varam, u subotu tačnije, razgovarali sa ministrom za infrastrukturu, gospodinom Momirovićem. Videla sam na društvenim mrežama onako na mesto odakle puca najlepši pogled na Novi Sad. I samo kratka objava. Pričali ste o pregršt dobrih, mogućih planova za budućnost Novog Sada. Pa da tako krenemo od budućnosti. Pa ćemo se vratiti onda na ovo dnevno aktualno. Da, pa dobro jeste. Ovo je za period onako, da kažem, ispresecani praznicima. Neka i treba. Da, pa dobro. Prirodno. I prirodno je i normalno je i poželjno, ali i ti periodi se koriste za sve one radne obaveze koje mogu da se obave, bar što se nas tiče, koji smo na nekim mestima gde građani očekuju da vide određene rezultate i da vide posvećenost. To je bio veliki petak, tačnije, kada je ministar Momirović došao. Nema veze, ja premotujem. Nije bitno, dobro, da. Sećam se, pošto sam insistirao da bude sve posno, pa zato mogu da potvrdim svakako. A i na Veliku subotu je bilo posno. Bio je jedan kratak susret, kratko viđanje, rekapitulacija svega onoga što je urađeno, a tiče se kapitalnih projekata države na teritoriji grada Novog Sada. Govorili smo naravno i oko brze pruge, ne samo ovog dela što je završeno, koje ste vi apostrofirali, Novi Sad-Beograd, nego te prve deonice, nastavku prema Subotici, sad kreće radovi do Vrbasa. Idu radovi, nažalost, prosto to dešava, imamo opet zatvaranje kratko Temerinske ulice, posle ide onaj nadvožnjak od nekadašnjeg tržnog centra Merkur ili kako se zove, prema stadionu Novog Sada, taj podvožnjak, nadvožnjak, izvinjam se, tu se isto, tu će biti radovi i u jednom periodu obustavljanja saobraćaja, remeti nas to u normalnom funkcionisanju, ali prosto moramo da izdržimo da bi dobili brzu prugu i ka severu, ka Subotici, odnosno ka Mađarskoj. Pričali smo naravno o Fruškogorskom koridoru, mislim da je ministar Momirović pre neki dan i obišao radove u podnožju Fruške gore sa novosadske strane ispod Iriškog venca na radovima oko probijanja tunelske cevi. Tunela, dobro. Naravno, pitanje izgradnje i mostova, pitanje izgradnje mosta koje je deo Fruškogorskog koridora i pitanje izgradnje onog poznatog četvrtog novosadskog mosta o kojem smo toliko toga već govorili, razgovarali. Ali mislim nikad dovoljno. Dobro, dok ne vidimo ono konačno rešenje ovog mosta u produžetku Bulevara Evrope, koji je projektovan 68. ili 3. Ima dobre naznake da ćemo negde polovinom maja imati zvaničan početak velikih radova u Luci Novi Sad. Dubai Port će krenuti u skladu sa svojim preuzetim obavezama kao vlasnik, većinski vlasnik, odnosno vlasnik, realizaciju investicija koje najavio, što će značajno poboljšati i povećati kapacitete Luke Novi Sad i time akcentovati dodatno privredni značaj, ne samo turistički, to smo već videli oko njihovih pristaništa na Dunavu, nego govorimo o ovom ekonomskom, privrednom delu, trgovačkom delu. O kako saobraćaju? Saobraćaju koji je pre svega usmeren na poljoprivredne proizvode, ali i druge metalurške proizvode i sve ono što se transportuje rečnim putem, koji je najjeftiniji, koji je sada naravno dodatno izazovan zbog ovih sukoba oko Ukrajine i izazova šta će biti sa Crnim morem, ali nadam se da će sve to normalno funkcionisati u ovim okolnostima normalno i da ćemo moći koristiti kolodvor. Šta je dobar znak? Dobar znak je da Dubai Ports nastavio da investira u Luku Novi Sad. To znači da vide ovo mesto kao dobro mesto za investicije. Nekako su nam železnice skrenule pažnju sa tog Dunavskog koridora, sa rečnog koridora koji je vrlo značajan i neskorišćen. Nećemo otići ni sa železnice. Mislim da je čak, vi ste imali podatak, verovatno ovaj presek taj do Vaskrsa oko prevoza ili nešto ranije. Sad, ovo što sam ja dobio neposredno pred našu, vašu večerašnju emisiju, 280.000
je prevezeno... Znači, ma kažu da je dnevni rekord bio po 13.000 putnika. Znači, ja imam presek do 27. aprila. 280.000. 280.677. U oba voza je i Soko i Regio. Regio je voz koji staje na ovim drugim stanicama. Interesantan je s aspekta, opet ispod sat vremena putujete Novi Sad, Beograd i obrnuto, a vidite i manja mesta, i Sremske Karlovce, Inđiju, Bešku, Inđiju, Staru Pazovu, prosto možete da uživate u obnovljenim, železničkim stanicama. I stvarno sam ponosan što sam bio bar mali deo tog projekta i mali šraf u čitavom tom mehanizmu koji je rešio jedan tako velik projekat ili uradio ili uspešno proveo, nešto o čemu smo mogli da sanjamo. Ove slike najbolje govore, pogledajte kakva je reakcija ljudi. Železnička stanica u Novom Sadu. Verujem da država razmišlja da će morati proširivati kapacitete vozova, što nije lako, ali ovo je najbolje pozivnice da nam treba više mesta. Da se vraća železnički saobraćaj, prevoz u Srbiju posle dugo, dugo godina i decenije. Ja se ne sjećam ko je putovao ranije, pogledajte sada. Železnička stanica u Novom Sadu ovako divno rekonstruisana. Mnogo sam ponosan na to kako smo radili kao grad, koliko smo tu investirali i vratili je taj sjaj. I nju čeka dalje obnova i ona je deo paketa ovog nastavka brze pruge Novi Sad, Subotica. Znači, ona je deo ugovora. Pa kasnije do Budimpešte. Tako je, do Budimpešte. A šta kaže, gospodine Vučeviću? Stvarno sam srećan kako smo vratili taj sjaj. To je naš, da kažem, neće mi niko zameriti Novosadski aerodrom. Pogled, to je takvo mesto gde toliko ljudi prolazi, gde dolaze ljudi. Kako se još budu relaksirale ove sve mere vezane za koronu i ljudi opet slobodno i slobodnije putovali, nadam se, bez nekih većih ratnih konflikata. Time će, ili na taj način će Novosadska železnička stanica biti bukvalno jedno čvorište i prva kapija ulaska u Novi Sad. Taksisti primećuju, kafeđije primećuju, vidi se i gužva u centru grada, čim je to, evo sad hipotetički nije 280.000 ljudi prošlo kroz Novi Sad, ali bar da je polovina od tog broja došla turistički da vidi Novi Sad. Pretpostavljam da još nekih zvaničnih podataka iz turističke organizacije nema zbog vrlo kratkog vremena, tek je mesec i nešto prošlo. Da, pravit ćemo preseke, naravno čekamo, imamo velike događaje koje su pred nama, imamo poljoprivredni stajam, imamo Sterino pozor, imamo exit, tako da ćemo imati svakako, ja verujem, mnogo dinamičnije leto nego što smo imali prethodnih godina. Nadam se svi tome. I nadam se i vreme je i bilo bi normalno i poželjno da se to desi, a ova brza pruga, odnosno brzi voz na modernoj prugi svakako će doprineti da Novi Sad bude bliži ili atraktivni. I vidim posle dugo vremena opet veći broj stranih turista u Novom Sadu. Mislim, prosto se čuje taj žamor i svoje kancelarije mogu da vidim kad pogledam ka Trgu Slobode, ka Zmajovinoj ulici, ka ulici Modene. Vidi se, možete primetiti da... Vidite vodiča sa zastavicama. Pa vidim i kako dolaze, vidim i naše ekskurzije, đačke i sve. Nekako se vraća život, to je nešto što nam je falilo. Ovo je Soko jedna potpuna atrakcija i dobro je što će biti u maju mesecu cena karte 300 dinara. Da me ne shvate sad pogrešno gledalci, a ni vi u studiju kad kažem, najsrećenije sam kad neko me zove i kaže nije ni uspio da kupi kartu. E da, ne da nije uspio, da, velike su gužve i prave se liste čekanja. Što znači da je to zaista dobar potez države bio, značajan. I da su ljudi to prepoznali i da hoće da budu deo svega toga. Dobra odluka države da je od 1. maja produži još taj promotivni period sa tom cenom. 300 dinara, ako se ne varamo, jednom pravcu, 600 dinara povrat. S tim što ako plaćate, vrlo interesantan podatak da raste broj karata koji su prodate putem interneta. Digitalnim načinom. To je isto vrlo interesantno. Evo sad ću vam reći za Novi Sad podatak. 59.000 je prodato karata, nazovimo to tradicionalnim načinom, odnosno na biletarnici kupovinom, kako bi ja najpre kupio, a sad ako bi smeo da budem ličan pa kažem kako bi moji sinovi kupili, oni bi kroz aplikacija digitalno 30.660 karata je prodato. I dalje ima više tradicionalno, pogledajte koji je to značajan broj karata koje se prodaju putem ovih savremenih novih tehnologija i inovacijalnih tehnologija, samo za naš grad. Pogledajte, Novom Sadu je, znači, kad saberemo, prodato gotovo preko 90.000, tako ako sam dobro, 90.000 karata. Dobro. U svakom slučaju, taj... 90.000 samo u Novom Sadu prodato karata.
Da, tog vikenda. Pričat ćemo o tome kad budete imali, kada prođe ove velike manifestacije, kada budete imali pokazatelje kako je to uticalo, da, kako je to uticalo na razvoj turizma, ugostiteljstva u ovom nekom kratkom periodu. Ja sam siguran da to pre svega osete taksisti. Osete, da. I sami to kažu. Apsolutno osete. I ja sam uvek se trudio da grad bude partner sa svojim taksistima i ugostiteljima, prodavcima, da prosto sve one te tercijalne usluge imaju korist od razvoja grada i svega onoga što grad ulaže u infrastrukturu, ali veliki broj događaja, manifestacija. Kada pravimo nešto, evo, daću primjer, ne znam, kao Exit ili neki koncert ili neki veliki kulturni događaj, nije pitanje samo tog manifesta, odnosno tog događaja i tih sat i po ili dva ili tri dana. Vi imate gomilu propratnih događaja i sadržaja koji se dešavaju paralelno ili pre ili posle toga. Neko dolazi u grad prespavaći ili kad smo radili nekad one dočeke nove godine pre korone. Ljudi dođu, provedu tu vreme, oni će negde da ručaju ili večer u restoranima, nešto će da kupe, obići će neke prodavnice. Neko će otići do frizera, neko će otići ne znam koga da obiđe. Prosto to pokreće čitav niz privrednih usluga koji grad pruža. Znači nije to samo pitanje, videli smo obnovljene fasade, nove krovove ili lep pogled na Dunav. Naravno i to, nego puno toga još ide propratno i naravno značajno utiče na privredu ili kvalitet privrede u gradu. I verujem da ako uspemo da sačuvamo, a nadam se da hoćemo i verujem i sa moje strane trudim se koliko mogu, koliko je do mene, da čuvamo mir i stabilnost, da ćemo vraćati se na ono što smo imali do 2019. Stvarno smo bili u jednom onako usponu i verujem da ćemo ostatak ove godine maksimalno iskoristiti da budemo što atraktivniji za domaće i za strane turiste. Turiste iz regiona. Uvijek mi je teško da ih definišam, da su to domaći ili strani. Znate, kad mi neko kaže sad Bosna, Hrvatska, Makedonija, Crna Gora, ja to bih rekao vas domaći turisti, ali ok, ajde da budemo formalno pravno precizni. Ali govorimo i o inostranim turistima i iz drugih država. Naravno, mi smo sad izgubili deo tržišta zbog svih ovih sukoba. Nemalo tržište, ali verujem da ćemo na to nadomestiti pre svega sa regionom. To sam baš tad htjela da vas pitam kada ste bili sa ministrom Momirovićem. Pretpostavljam da ste o tome isto razgovarali i predsjednik je najavio razgovor u vezi sa predstavnicima vlade, u vezi sa nastavkom velikih infrastrukturnih projekata. Da li postoji opasnost da zbog krize u Ukrajini i recesije koja preti celom svetu, neki veliki kapitalni projekti koji su planirani budu odloženi, prolongirani? Prvenstveno mislim na naš četvrti most ili je to za sada sve po planu, kako je dogovoreno? Za sada je sve po planu. Za sada je sve po planu. Da ne ispadne sa liste prioriteta koja se bude opet pravila. Mi smo istog dana kad je zvanično krenula linija brzog voza između dva najveća grada, između Beograda i našeg Novog Sada, imali potpisivanje u gradskoj kući i komercijalnog ugovora o izgradnji četvrtog mosta i to sve ide u najboljem redu, u skladu sa zakonom, svim pravilima. Možete vidjeti sa sremske strane veliko gradilište i ono što me raduje, mislim da možete već sada da vidite i širenje, odnosno jači intenzitet rada i na Fruškogorskom koridoru. Ja mislim da ćemo i tu uskoro vidjeti radove i pripremne radove ili možemo već da naslučujemo oko mosta koji je deo Fruškogorskog koridora. On se nalaze, ponovim, nizvodno od Petrovaradina, odnosno tamo preko puta termoelektrane Toplane Novi Sad. I treba da rastereti upravo Petrovaradin, ali ostatak grada od teškog teretnog saobraćaja u samom gradu. Za sve one koji nemaju početnu ili završnu adresu, tačku u našem Novom Sadu. Nema odustajanja. Da li je sve izazovnije? Pa jeste sve izazovnije, mogu da vam kažem i sa aspekta grada ili sa naše lokalne ovde tačke gledišta. Sve izazovnije, više od dve godine korone. Naravno, sad ovo što je još dramatičnije, sukob u Ukrajini, gotovo civilizacijski sukob podela, naelektrisana atmosfera, globalna inflacija. I neizvesnost. Poremećaj cena na tržištu, gotovo svega i svečega. I sve to onako ostavlja traga. Ima problem, naravno, da... Pa vidjeli ste da ga samo u jednom danu 25% poskupeo, pa se sad vraćaju cene kako zatvoren gasovod. Ja sam danas imao razgovor sa gospodinom Bajatovićem oko Srbija gasa, oko naše toplane i
To je sve su veliki izazovi. S druge strane, imate ljude koji to neće da uvaže i misle da sve treba se nastaviti dalje. Ja imam to isto u svom neposrednom okruženju. Gradski ministri misle da treba se zadrže sve investicije. Evo, to sam htjela da vas pitam. Da kako to ide? Da li na dnevnom nivou revidirate ili prosto morat će se čuvati više novca u budžetu za grejanje škola, bolnica, pa je, znači, za rad to plane naše? Mi smo završili sada završni račun grada za prošlu godinu. Dobro. Čekamo još mišljenje državnog revizora, odnosno revizora, da možemo da idemo na skupštinu. Očekujemo maju, da ćemo imati kraj maja završni račun za 2021. Da ćemo podneti izveštaj građanima i gradskoj skupštini kako smo upravljali budžetom svih nas. I odmah ćemo izaći s predlogom za rebalans. On će biti vrlo izazovan. On će biti izazovan zato što se pogoršavaju okolnosti. Grad je finansijski stabilan, nije uopšte upitno, ali mi moramo da vodimo računa o nekim stvarima koje mogu da se dešavaju u narednom periodu i da to predviđamo ili da imamo što bolju kontrolu situacije i svakako će se to odraziti na naše upravljanje dalje budžetom. Morat ćemo imati jedan, da kažem, konzervativni pristup i onako jednu malu dozu rezerve. To ne znači da ćemo zaustaviti razvoj grada, to ne znači da će sve biti lepršavo, ali nema potrebe da obmanjujem i ne želim, niti sam to radio javno sa nekim laganim rješenjima. Dobro ćemo razmotriti svu onu situaciju koja se sa makroekonomskog, geopolitičkog makroekonomskog aspekta preliva i na lokalni nivo. I mi to moramo da razumemo. To samo neozbiljni, neodgovorni ljudi ne razume. Tako da će i ljudi koji ispred grada su zaduženi za određene resore morati da, ajde ja kažem, smanje apetite i da razumeju da moramo da vodimo računa o sigurnosti i stabilnosti grada. Ne, hoćete to da poručite građanima, da kažete od čega sigurno nećete odustati, šta nije upitno. Evo sad vam kažem, mi moramo razumeti da smo mi u prethodnom periodu imali u dve godine gradnju 4 nova vrtića. Izdvojili smo to 1.700.000.000 dinara. Samo za to. I plus proširili 3, 4, 5 vrtića. Sad, da li ćemo moći takav tempo da držimo baš i naredne godine, ja nisam siguran. Što ne znači da nećemo graditi nove vrtiće, ali da ćemo moći baš da 4 vrtića istovremeno nova gradimo. Nisam siguran. Da ćemo ići godišnje jedan vrtić. Prosto je to neka realnost. Mislim, možemo pričamo šta hoćemo. Dao sam primjer obdaništa. Sad ste uzeli, jeste uzeli kao primjer zato što je pre početka kampanje predsjednik najavio postoji mogućnost da će raditi na tome da svi vrtići u Srbiji budu besplatni za svu decu. To je Novi Sad uveo pre 2,5 godine. I rekao je u toku kampanje, ljudi, to nije sad sigurno, ostajemo samo na tome da vidimo kako će se situacija finansijski dalje razvijati i šta ćemo posle... A Novi Sad je to zadržao. Da, a Novi... Pa to, da ste zbog toga samo uzeli taj primjer vrtića? I da vam kažem, mislim da to ne donosi kao političar, ne donosi nikakav poen. Ljudi misle da se to podrazumeva i da je to normalno da je u Novom Sadu besplatan vrtić. Meni je to potpuno jasno i ni ne pridikujem, nego samo kažem da je to u Novom Sadu zaživjelo kao normalna stvar. A kada čujete predsjednika država kaže da je to veoma teško da se u državnom nivou desi, mislim da bi onda bar svi za sekundu morali se zapitamo kako je to Novi Sad uspeo da vas postavi i kako to Novi Sad održava evo treću godinu uspešno i od toga gotovo ceo period pod koronom. Mi smo to krajem 2019. uveli, ako se ne varam. Pa tako je bilo prilike 1. januara. Marta 20. nam je krenula korona. I sve vreme imamo koronu, sad imamo sukob Ukrajini i svetsku inflaciju i sve ovo što se dešava. Mi sve vreme to držimo i pri tome gradimo vrtiće. Dao sam možda najnezahvalniji primer obdanište, mogu sad kažem nešto drugo. Ali sam rekao da smo baš imali ekspanziju investiranja. Zato što postoji potreba, zato što je negde i vaša poruka bila kad ste prvi mandat preuzeli da ćete učiniti da liste čekanja ne postoje u Novom Sadu. Mi imamo rekordan broj deca, preko 17.000 deca smo upisali. Samo u gradskim vrtićima. Plus privati, mislim da imaju gotovo 4.000. Od toga 3.500 mislim da mi subvencionišemo kao grad u privatnim vrtićima. Ogromna su to sredstva, a s druge strane imate zahtev da vozači GSP imaju veće plate. Imamo ogromna broj tužbi da nas građani tuže za i faktičku i nefaktičku eksproprijaciju. Veliki broj sudskih sporova. I sada da ne opterećujem emisiju svim tim manje atraktivnima, svakako manje, daleko manje prijatnim temama, sve to opterećuje budžet. Sve to opterećuje budžet. Budžet nije bezgraničan. On je vrlo ograničen. U našem
kontekstu svake godine sve veće, ali i tako velik budžet nije neograničan i mi moramo kao jedna porodica, koliko ima para, toliko možete da se ispružite. Bogu hvala, nama je budžet se duplirao u prethodnih 10 godina, pa možemo duplo više da se ispružimo. U svakom slučaju, ovo što ste u decembru, krajem godine, planirali za 2022. Pitanje je šta će od toga, ja mislim, od svih da ništa tih od kapitalnih biti. Nećemo odustati, ali da li ćemo u rebalansu moći da otvaramo neke nove velike kapitalne projekte, mogu kažem da ne. Za socijalnih davanja nećete odustati, pretpostavljam. A nećemo, ali sad da vam kažem odmah, nešto što je potpuno nepopularno, ne očekujem velike kapitalne projekte nove iz rebalansa budžeta. Ono što smo počeli, to radimo, a sada ćemo kapitalno nešto novo dodavati, kao što smo naučili da svaki budžet donosi, ne znam, 2 škole i 3 obdaništa ili ne znam šta ćemo novo da investiramo, nove kulturne stanice, ali sad mislim da teško da možemo očekivati, zato što nas očekuju stvari koje moramo da održavamo i da držimo finansijsku stabilnost grada Novog Sada. Što ne znači da, što znači da nećemo odustati od ničega što je započeto, što znači da nećemo nikome zagarantovano ono stečena prava oduzimati, da ćemo sve ono što smo započeli realizovati, da ćemo gledati to da poboljšavamo, ali ne možemo da se pravimo da se ne dešava sveopšta ekonomska kriza u svetu i da posmatramo da smo mi neka varoš u zemlji čuda, da to ne postoji, nego mi eto tako možemo, ne znamo ni kako možemo. Pri tome imamo 100 nelogičnosti među nama samima, od toga da neki zameraju što se gradi, neki što se prodaje građevinsko zemljište, do toga da su neki protiv velikih infrastrukturnih projekata. Nije lako držati velike infrastrukturne projekte kad imate deo, apsolutnu manjinu, ali vrlo glasnu manjinu koja je recimo protiv mosta. Šaljate jednu poruku da neko ne želi most. A mi se borimo da dovedemo takvu investiciju za grad u ovim teškim ekonomskim trenucima i da neko ne kaže, pa dobro, aj vi se dogovorite tamo međusobno, vi hoćete taj most i nećete, dok se vi dogovorite, mi odosmo na neki drugi projekat. Meni je jasno da ti ljudi koji mogu da govore takve stvari nemaju nikakvu odgovornost. Oni nemaju nikakvu, apsolutno nikakvu odgovornost. Njih ne košta ništa ta izrečena rečenica. Ili rečenica. Ili te jeftine parole. Mogu da izgovore šta god hoću. Nećemo most, most levo, most gore, dole, koga briga. Nema nikakva odgovornost za to, ali neko mora da vodi računa o tome da grad ne propusti svoje šanse. Evo sad kažem, propustimo li ovu šansu za mostove? I to nije nikakva pretnja, to je realna ocena. Proći će 20 i 30 godina najmanje da opet stvorimo uslove da gradimo nove mostove. Evo sad ste mi rekli neće, zato što je to na listi prioriteta i da prosto naravno, sa toga to su stvari od kojih se neće odustati. Pa zato što se nisam uplašio tog pritiska koji je bio, koji se stvaraju oko generalnog urbanističkog plana. Pa imali ste pritisak oko industrijskih zona, gospodine Vučeviću, 10 godina ste ovde na vlasti, sada. Uvek su vikali zašto u vas zbog Kinezi nečega. Raste most, zašto Evropljani rade deponije, zašto Kinezi raste, rade prečistač, a kako obeležavamo 9. maj, kako sve imam pritisak. Ali, znate, kad bi se vodili po tome da li je neko sada pištao glasnije ili urlikao jače, i onda ne možete ništa da uradite. Na jednoj televiziji su mi rekli, kada sam pričao o mostu, rekao, ljudi, ali ja nisam izmislio, taj most postoji, četvrti most postoji po urbanističkim planovima grada od 1963. Stariji od mene 20 godina taj most. 10-11 godina, izvinjam se. 60 godina traje most u planovima. Sad smo posle 60 godina smo došli na mogućnost da možemo da ga izgradimo. I mi nam vi sad kažete da to ne treba. A dobio sam komentar, pa možda se promene okolnosti, pa treba negde drugde da ide. Ne, nego je neko upravo predvide ove okolnosti već pre 59 godina da upravo tu treba da postoji most. Ili neko gleda razvoj grada. I predvide. Pa zato je to im je posao, zato su školovani. Za razliku od onih koji o tome pričaju i nisu školovani za te stvari. Nego razmatraju kao stručnjaci za opšte teme. To im daje pravo demokratičnosti u društvu. I niko to ne treba i ne može da im oduzme. Ali donosioci odluka moraju da se vladaju prema odgovornosti i prema brigi i brizi, odnosno za razvoj grada, a ne prema tome da će nekom se nešto dopasti i da li neko više voli da čuje ovu ili onu stvar. Mi nećemo da ustavimo ni jednog kapitalnog projekta i moramo da čuvamo grad.
moramo čuvamo grad u ovim vrlo, vrlo izazovnim vremenima. Da, videla sam sad kad ste to spomenuli, za prethodne praznike ste u intervju za Dnevnik upitani šta biste u naredne dve godine voleli da bude završeno, sad ja parafraziram, to je bilo pitanje iz prilike, šta biste u naredne dve godine voleli da bude završeno u Novom Sadu od projekata, pa ste vi rekli da vi od početka niste tempirali projekte u odnosu na predizbornu kampanju, na datume izbora. Ovo su velike stvari za koje trebalo godine da prođu da bi uopšte počela. Najveći projekti neće biti završeno. Neće biti završeno za izbor. Ali meni je važno da su počeli, da se realizuju, da su počeli taj bitni, veliki infrastrukturni projekti za grad i koje posle ne može da zaustavi ničija kampanja ili kakva god. Izborna kombinatorika ili postizborna kombinatorika. To je suština. Neće biti ni most završen, ni jedan od mostova neće biti završen u kampanji za izbore 24. Neće biti završen ni, možda pruga bude, neće ni ona to, pošto će biti izbori početkom, verovatno 24. Ne mogu kasnije, ali tako imali smo ih u junu. Po kalendaru. Po kalendaru. Mislim da je rok za završetak brze pruge kraj 24. prema Subotici. Prosto, ali ljudi, ne vode se svi ljudi ka tome šta je bolji marketinški trik, nego šta je suštinsko opredeljenje i šta su bitne stvari, ne interesantne, nego bitne stvari. Danas je interesantnije reći da ste protiv nečega i za to dobijate uvek više lajkova na društvenim mrežama, ali za grad, za građane i posebno za buduće generacije je mnogo bitnije da se ti projekti realizuju. Da, mi smo krenuli sa ovom fotografijom društvenih mreža, ali se spustili u stvaranje. Ne znam šta smo. Aha, imali smo sastankom. Pa ja se radom, zaista sam bio zadovoljan. Ali smo se vratili u stvaranje živo, gospodine Vučeviću, šta su problemi i o čemu se razgovaralo na biznis forumu. Bili ste na Jahorini, došli ste, ako se ne varam, juče sa biznis foruma. Bio sam jedan dan na Jahorini, da. Da, vi ste bili na tom panelu u koji se tiče zelene energije, ali suštinsko pitanje i na ovom biznis forumu koji je pravio pauzu dve godine zbog korone, jeste kako dalje kao region da se složimo, ujedinimo i da što lakše prođemo kroz ove velike globalne izazove. Zamislite, šta će već ovi kvazi ekolozi kad me optužuju da betoniram i uništam grad, a o mene zovu da jedino gradonačelnika pričamo o zelenoj agendi i o strategiji Novog Sada kao pametnog grada. Dobro, pa ne znam, nisam videla komentare. Možemo kažem da struka i objektivna javnost sve vidi. Sve vidi. I nema što da obmanjujete sa glupanjem pamfletima i parolama. Bilo mi zadovoljstvo da mogu predstavljam grad i da pričam o našem gradu, da najavim da Novi Sad je krenuo izradi strategije Novog Sada kao pametnog grada, da ne bi to mistifikovali ili pojednostavili građanima. To znači da će grad znati, grad, građani, i od toga da svi imamo korist, znati da bolje upravlja i otpadnim vodama, i čvrstim otpadom, i bolje troši ili manje troši električnu energiju i za uličnu rasvetu, a da imamo bolju ili veći obuhvat ulične rasvete, javne rasvete, bolju da imamo energetsku efikasnost u javnim objektima, ali i u stambenim zgradama, kućama, da bolje upravljamo saobraćajem, da imamo manje gužve ili da bolje raspolažemo slobodnim parking mestima, da imamo zelene talase prilikom kretanja kroz glavne saobraćajne puteve, da razvijamo koncept alternativnih prevoznih sredstava, pre svega govorim i o javnom prevozu, ali i o biciklima i svemu onome, ovim novim trotinetima, sve ono što donosi dah novog vremena i ljudi se lakše kreću, brže kreću, jednostavnije, ne vode računa pre svega da li će i kako će naći parking mesto. Dobra stvar je da krenuli su radovi na prvoj podzemnoj garaži. Eto, u ulici Modena. I sad kad nas svi ti turisti budu... Ne. Krenuli su u ulici Vladike Platona. Dobro. Ili iza Skupštine, između Skupštine Vojvodine i gimnazije Isidora Sekulić. Tu su krenuli. Ja mislim da ću u početku maja imati gostima austrijskog koncesionara da napravimo rekapitulaciju. Imamo neke primedbe i oni imaju neke upite za nas. Naravno, uvek imate otvorena pitanja kod tako velike investicije, ali mi imamo 4 otvorene pozicije. Čeka nas veoma, veoma zahtevna investicija u ulici Modene. I čeka nas i Trg Republike. Mi imamo tu različite poglede oko spomenika kralju Petru. Da li da ga se privremeno premesti na susednu lokaciju, mislim na tom trgu, ili da mi insistiramo da ostane. Sad pitanje, on će svakako ostati na isto mesto, ali da li za vreme trajanja radova... Biće vraćen ako ga izmestite na isto mesto. Mi gledamo da se ni ne izmešta. Koncesionar predlaže da se izmesti 50-100 metara, sad da ne pogrešem, prostorno, dok traju radovi, pa da se naravno vraća na isto mesto. Pri tome ćemo ceo taj trg
imati u pešačkoj zoni, znači on neće više imati parking prostor, on sa saobraćaj. Govorimo o Trgu Republike. Oko Modene. Da, kad kreće Modena? Pa ja verujem za koji dan. Po mojim informacijama da u maju. Moji iz kabineta su imali juče, ako se ne varam, sastanak sa predstavnicima ugostitelja, vrlo težak, ali otvoren sastanak i mi razumemo, ja razumem brigu ugostitelja. Ja sam od njih i čula da su dobili upozorenje, da su dobili... I mi smo juče imali sastanak, moji su imali sastanak sa njima i, kažem, vrlo konstruktivan, vrlo težak razgovor. Uvek je kad su takve teme težak razgovor, ali naravno da je dobro da se razgovore, da čujemo. Mi razumemo njihovu brigu, kao što oni razumeju, siguran sam, ili moraju da razumeju potrebu grada i građana da se reše problem nedostajeći parking prostora. I kad se to sve završi, i njihovi objekti će mnogo, mnogo, mnogo bolje raditi, pošto će ljudi lakše parkirati se kad dolaze kod njih. Jer će imati veliku podzemnu garažu u neposrednoj blizini i tih lokala, i ugostiteljskih, i prodajnih, i samog centra grada. Po prvi put ćemo imati bukvalno u gradskom jezgru takvo rešeno parkiranje, odnosno takav parking prostor u najvećim kapacitetima, a da ne remetimo pešačku zonu, da ne remetimo zauzimanje javnih površina, ne kažem često uzurpaciju zelenih površina i mesta gde nije predviđeno za parkiranje. To nije jednostavno sve organizovati, jer gotovo izvesno godinu, a možda i dve godine će biti otežan rad tih objekata. Oni neće biti zatvoreni, je li tako? Oni neće biti zatvoreni, pitanje rada njihovi baš to gledamo, alternacije gledamo, da li nešto dozvolimo u Ilije Ognjanovića, obzirom se ta deo ulice zatvara za saobraćaj, da li nešto možda u Kralja Aleksandra, ima alternativa, naši razmišljaju i to da ponude da u dvorištu hotela Vojvodina, da se tu otvore bašta, da se prolazi kroz lokale, da im otvorimo taj zadnje, da kažem, ne sa strane ulice Modene, nego sa zadnje strane, da otvorimo ulaz, to su sad sve ideje. Ima ideja da ih oslobodimo zakupa, da dobiju popuste, da prosto nekako podelimo taj teret, ali grad mora to da reši. I grad mora to da reši. Šta je dodatna muka za sve te ljude, ali i za nas kao partnere, činjenica da su oni imali dve teške godine pod koronom i sada, taman kad izlaze, mi krećemo ove radove, ali mi moramo to da rešimo. I moramo da nastavimo da uredimo centar. Moramo da uredimo centar. I moramo da i te bašte rešimo na jedinstven način da one izgledaju zaista najpristojnije, najlepše i veoma atraktivno za građane. I mi smo kroz one zvanične arhitektonske konkurse dobili rešenje i za ulicu Modene, koja će biti prelepa, sa mnogo više zelenila, sa lepo uređenim baštama, ali i sa većim pešačkim i biciklističkim stazama, odnosno pešačkim prestavljama. A bilo koga da pitate od građana, neće imati zamerku na bašte, ni na izgled bašte. Mislim, to centar je stvarno lepo uređen, ali zato parkinga nema, gospodine Vučeviću. Sve je gora situacija. Koristimo i te alternativna prevozna sredstva, ali nekad se mora ići automobilom. Delimično ću se složiti s vama, ali ne mogu kažem da je centar baš tako lepo uređen. Mogu da kažem da je Trg Republike, pozorišni trg danas lepo uređen, od Uspenske crkve do Apollo centra, i to sam mnogo ponosan. A ovo što imamo na Trgu Slobode u Kralja Aleksandra i ulice Modene, ne bih rekao da je baš nešto što bi trebao Novi Sad da prikazuje. Zato što govorimo o parternom uređenju, ne govorimo o zgradama i fasadama, ne govorimo o tome da imate 10 nijansi asfalta, betona, negde neke kocke, negde ovo, negde ono, prilično definisano. Sa vrlo čudnim rešenjima oko ulaska kola u pešačku zonu, kao što vidite, to kažem otvoreno. I mislim da je ovo jedinstvena prilika da rešimo istovremeno i parking kroz podzemnu garažu u ulici Modene i da rešimo parterno uređenje. Nastavak dalje, da dobijemo najlepši centar grada na ponos svih Novosađana i brojnih, verujem, brojnih gostiju koji će dolaziti da uživaju u našem gradu. I zato je važno da to sve zajedno sa koncesionarom sinhronizujemo, da zajednički radimo kako se završavaju radovi na garaži, da mi odmah možemo da uredimo centar, a ne da se pojavi grad za 2, 3, 5 godina pa da onda opet raskopavaju. I zato nam treba malo strpljenja ili trpeljivosti da to uradimo, da bi onda zaista mogli da uživamo u pravom centru grada kakav Novi Sad zaslužuje da ima i kakav fali decenijama, da bude jedinstveno rešen, a ne od 16 vrsta materijala, 15 različitih idejnih, ne znam kakvih rešenja, konceptualnih. Dobro, ja kao laik sad, mislim, to su nijanse, verovatno to. Nama je lep, meni je lično lep. Ali kad pogledate, ne znam koliko boje asfalta imamo, nijansi, kako je šta. Evo sad ću obratiti pažnju, pa ćemo vidjeti ilustraciju. Ja sam frustriran od toga, iskreno da kažem, i nadam se da ćemo to rešiti. I zato molim sve da razumeju zašto je bitno da ove stvari radimo. I da, one će remetiti život kakav smo imali do sada,
Da, bit će gužva, bit će pokvaren komfor. Da, deo objekata će teže raditi nego što možda radi pod ovim okolnostima, ali mi to kad završimo, svi će raditi i živeti bolje nego što danas imaju uslove. Kao kad svoj stan ili kuću sređujete. Morate da izdržite i molere, i keramičare, i parketara, i ne znam ko, električara ko je došao da vam to uradi. I kada gužva vam je, buka vam je, prašina vam je, ali kad se to sve završi i kada se očisti i kada se izbaci šut i kada vidite onda da se to isplatilo, vi sa ponosom onda uživate u svom stanu, u svojoj kući ili pozivate svoje rođake, prijatelje na druženje, na praznike ili prosto na zajedničko neko vreme. Tako je grad. Grad je naša kuća. Moramo da ulažemo u njega. Najlakše je ništa da ne radite. Verujte, da se neko bavi nekim kalkulacijama, pa najbolje da ne radimo ništa. Ja sad vam kažem, ovdje je najbolje ništa ne raditi, malo davati u marketing, tako da davati na trivialne stvari, ništa kapitalno ne raditi, ali kad radite kapitalno, uvijek stvarate neki otpor kod nekoga ili nekih grupacija, pravite uvijek lošije uslove u trenutku radova za život i samo i pravite neki teži moment za vas kao donosioc odluke. Ali ja nisam biran tri puta za gradonačelnika da bi se dodvoravao. Ali i sami ste pričali i grad ima sreću. Grad ima sreću što je u ovom trenutku, ja stvarno to mislim, iako će ovo sad zvučati apsolutno neskromno, što vodi grad neku u ovom trenutku koja potpuno neopterećen u smislu da li će se dopasti nekome ili da li će to uticati na njegov izborni rezultat. Tri puta biran. Ja imam istorijsku šansu da promenim te stvari u gradu. Imam obavezu, moralnu obavezu da donosim odluke koje su bile najteže za donošenje. Jer imam politički ambijent da to donesem. I nemam pravo da to ostavim nekom budućem koji sigurno neće imati takav ambijent za donošenje odluke. To bi bio kukavičluk sa moje strane i sebičluk. To što bi rekli mi novinari, komotnu većinu u Skupštini grada. Komot i apsolutni politički legitimitet za donošenje tih odluka. I bio bi nekorektno, nefer, kogod da bude sljedeći gradonačelnik jednog dana, kad god to bilo, da mu ostavite u amaneti teret da donosite odluke koje ste propustili da donosite u tri mandata, pri tome imajući nesporan i legitimitet i legalitet za te odluke. I ne razmišljamo o tome da li će neko da to kaže da to je dobro ili u ovom trenutku nije dobro, nego razmišljamo o tome kad se to završi, šta će to značiti za grad. Činjenica je da Modene kreću radovi u maju mesecu, da je kraj oročen za godinu i po dana. Ja mislim da ću posle prvomajskih praznika moći da objavim tačan datum. Ja verujem da ću posle sastanka sa austrijskim koncesionarom. Oni se najavili odmah da dolaze. Njima ova situacija ništa ne menja. Planove za sada. Pa da vam kažem, pa nije da ne menja. Ne poskupljuju radovi, pa to mi kažite. Pa to je problem. Pa naravno da im poskupljuju radovi. Šta to znači? To znači da će biti vrlo teški razgovor i oko trajanja koncesije. Možda se oni jave sa zahtevom. Ajde, ja sad ne pričam. Mi sigurno nećemo prihvatiti poskupljenje cene parkiranja. Dobro, nemojmo hipotetički. Ali da ne otkriva sve karte. Da li će biti... Ali poskupljuje energenti, poskupljuje radna snaga. Neće biti lagana. Materijal građevinski. Neće biti slatka kafa sa njima. Neće biti baš super laka kafa, pošto i oni imaju poremeće na tržištu. Pa nema što da je to nije... To je isključen neki slučaj, pa kao sve se poremetilo, ali baš se za podzemne garaže u Novom Sadu nije ništa ne podrežilo. Za početak nisu odustali, ali će biti verovatno revidiran dogovor. Imam dobru vest. Imamo predloge od pojedinih velikih kompanija da iniciraju da se raspiše koncesija za izgradnju podzemne garaže pored železničke stanice. Gde smo mi već predvideli urbanistički. Dobro. Što bi bio spas za železničku stanicu i za sve ljudi da mogu da lakše dolaze i za taksiste i za sve, za javni prevoz, da ljudi lakše komuniciraju, rekao bi, vjerovatno na najudarnijoj sad saobraćajnoj tački u Novom Sadu, to je železnička stanica, koja će to tek biti sa razvojem železnice dalje ka severu, ali i ka jugu naše države, odnosno i ka susednim državama. Što je dobar znak da ljudi žele da grade i žele da to vide, žele da vide i vide Novi Sad kao mesto gde i u ovim trenucima žele da investiraju ozbiljan novac. I to je spas za naš budžet, svakako, pre svega za infrastrukturu Novog Sada. I verujem da ćemo možda na jesen, nadam se, biti spremni zajedno s pokrajinom da idemo u
javni tender, javni konkurs, on poziv za izgradnju, projektovanje izgradnje pešačko-biciklističkog mosta. I Almaški kraj uređenja, Almaškog kraja, tako što nastavljate. Znači imaju sastanke, vode zamene gradonačelnika, tu da kažem je kopredsedavajući i u Svilari drže sastanke, tako da idemo kod tome što je sve veći izazov obzirom na svoju situaciju. Ono što... I svi moraju da razumeju da su izazovi sve veći. Da se ne pravimo, da se ne dešava... Mislim, građani razumeju. Raste i zabrinutost, verujte. Mislim, vi ste spomenuli vaše saradnike i vaše kolege koji ne smanjuju da apetite bez obzira na krizu. Za rebalans budžeta ne razumeju. Ili misle da se na njih ne odnosi. Verovatno misle da se na njih ne odnosi. Ili misle da su bolji gradski većnici, načelnici, ako dobiju više para, pa onda oni pokazuju se kako su uspešni. Na vašem mestu tu je pre mesec dana sedeo predsjednik države Aleksandar Vučić i tada je rekao ljudi sve već poskupljuje. Znači, građevinski materijal već za trećinu je poskupeo sve naše dogovorene radove i to je problem tek u najavi. Ali dobro, dakle, koncesionari stižu i verovatno ćemo u sledećoj emisiji moći zvanično da kažemo kad kreće Modena, ali od Modene ne odustajati od ovih projekata koje ste. A šta da kažem za cenu prevoza u gradskom saobraćaju? Da. A šta da kažem? 65 dinara. I mi držemo tu cenu i grad izdržava. A onda imam napad ako dajem iz budžeta za GSP. A što dajete GSP-u? Ja ne znam, više ne znam ni kako da odgovorim na to pitanje. Kako mislite da GSP preživi? A vozači hoće da imaju veće plate i zaslužuju da imaju veće plate. Da ne voze za 50-60 hiljada, nego da imaju veće plate. Inače ih je teško zadržati ili naći. A onda ćete kažete, pa dajte vozačima bolje uslove da budu bolje raspoložen na poslu, ali nemoj da dajete iz budžeta, nemoj da poskupljuje karta, nego ne znam šta vi uradite, nešto reorganizujte se već kako to, imajte jeftine forme, pa vi nešto uradite, ne znam nija šta, pa će da to bude ekonomski isplativije. A sada kažem za cenu grejanja. 4 puta pojeftinovo u Novom Sadu. A da vam kažem, putarske cenovnike, pravljena projekcija putarskih cena kad je dizel košto 120-300 dinara. Danas je gotovo 200 dinara. I oni kažu, pa nama se ne isplati da asfaltiram. Nama se ne isplati da asfaltiram. A svi kažete, pa daj, ima rupa na putu, treba neku ulicu asfaltirati, sramota je da u 21. veku neko nema asfalt ili neko nema trotoar ili fali neki saobraćajni znak. A ovi kažu, pa sve je super, pravili ste nam cenovnik na 120 dinara samo za gorivo. A sad je 190 dinara, 200 dinara. Šta ćemo da radimo? Ko pokriva ti 70 dinara razlike? Ništa, biće za vas koji su građani binarili ovo dugo leto. Dugo i radno leto, da tako kažem. Vrlo izazovno i nadam se da će se svi probuditi, dozvati pameti i da ćemo više slušati ljude koji odgovorno pričaju, a ne oni koji daju tako neka jeftina i nemoguća rešenja. Jer to da postoji tako lagana i lagodna rešenja, verujte bi neko primenio. Pa što to neko ne bi uradio? Kao da neko bi izabrao, ne znam, trnoviti put umjesto nečega što je mnogo prijatnije, ugodnije i kraće. Vidimo, pratimo kako se i zemlje u regionu i mnogo moćnije i bogatije ekonomije od naše ponašaju. Pa vidimo na izborima kako su prolazili, vrlo interesantno, oni koji su davali neke super rešenja, a onda naravno toga nema ništa. Kad pričate o ozbiljnim stvarima, svi kažu, vi ste dosadni, namrgođeni, vrtite uvek istu priču, pričate nam nešto što ne želimo da čujemo. Jer to je kao kad neko priča šta nas čeka za domaći zadatak. To niko ne voli da čuje. Ali kad pričate o ekskurzijama i o sportskom danu, to će svako hteti da čuje. Ali moramo da uradimo i domaći zadatak i da uradimo dobar i pisani test i ne znam, neki kontrolni, pa da idemo i na ekskurziju. E sad imate podelu na one koje samo pričaju o ekskurziji i na one koji na njihovu žalost moraju pričaju o domaćem zadatku i šta treba novo da naučimo. Nažalost, mi pripovo pričamo o domaćem zadatku i novom radu. Vi ste izabrali taj put. Ali evo sad 3 neradna dana, gospodine Vučeviću. Izabrao sam, nego vam kažem, pa najlakše bi bilo da preostale 2 godine mandata, 3. mandata, ništa ne radimo. Ne kopamo garaže, ne pravimo mostove, ne znam šta ne ulažemo. Sve ostane ovako i malo dajemo na te lepe stvari, na neko projektno finansiranje. Ne zameramo se nikom nigde, ne iritiramo građani, u smislu su negde neki radovi i tako, pričamo o Novom Sadu, svi padamo u nesves kako je naš grad divan, najbolji, svi ga najviše volimo i volimo pesme o njemu. Šta smo uradili za njega? Na tabeli 0 bodova, ali to je to. Nekad se zaista zapitam da li bolje prolaze
oni koji tako rade, ali ja sam se opredelio za neku drugu politiku i ne želim. I opet bi se opredelio za neku drugu politiku i opet bi ovako radio. Možda bi radio samo još bolje. Ajde, verujem da bi izveo pouke iz nekih grešaka koje sam napravio. Aha, pa evo zaključit ste vi ovu večerašnju emisiju. A pa nisam, da vidu neradni dani, gospodine Vučević. Ali nisam sam dobro napravio komparaciju. Imate one koje pričaju o ekskurzijama i van nastavnim aktivnostima, sportskim, i tu svi vole da dođu, da se igraju i da se zabavljaju i da pevaju pesmu u šaragama. A neko mora kaže, a jesmo radili domaći zadatak, e ti si do sada, nemoj tome da nam pričaš. I dosadio si nam sa domaćim zadatkom. Dobro, sad bi vam đaci zamerili, bili su lišeni za te ekskurzije krenule i po Srbiji. Evo, krenule ekskurzije. Mogao bi ne samo po Srbiji vidio naše više putuju. Idu? Ja se javno bunim zašto ne putuju više po Srbiji. Putuju i po Srbiji, gospodine Vučeviću, nemojte tako putuju. Ako smo upoznali našu zemlju... Budim pešta okim, gledam djecu od mojih drugara da su sve putovali, sve su negde više pre. A i to je kao, to su kao naši, to je Maltena je kao Srbija produžena. Jeste. Nije, nemojte da sad nas proglase za neki veliko srpski projekat. To ste sami rekli. Oni su naši odlični susedi i mnogo sam srećan zbog srpsko-mađarskih odnosa. Uskoro pa ćemo za dva sata do Budimpešte moći. Ja mislim da ćemo imati velike događaje. Mislim da ćemo u maju imati velike događaje sa mađarskim partnerima u Novom Sadu. A mi ćemo se videti onda svakako, ali pre toga naravno 1. maj i da ga građani i ovaj praznik provedu. Da se odmore ako mogu. Da kažem slave, ako mogu da kažem slave. Obeležavaju. Ako idete na Frušku goru, bilo bi fair da počistite za sebe. Ali i parkove isto, ako idete u parkove. Naravno, čuvajte Kamenički park koji je predivan. Idite u Kamenički park. To pripada vama, svima nama, građanima. To je i pravljeno i održavano da bi građani bili tamo, dolazili, družili se, provodili slobodno vreme. Bilo bi fair da slonimo ili počistimo ono iza sebe što potrošimo i tamo planiramo da ostavimo, a da ne očekujemo da neka nevidljiva sila i neki ljudi koji treba da budu sve prisutni, posle nas dođu i to sve da sklone. I da kažemo, pa mi plaćamo to skupo. Ne plaćate skupo, verujte da ne plaćate skupo, jer bi tu vam Nemačkoj i Austriji platili mnogo više i mnogo skuplje nego što je razlika u zaradama između Nemačke i Srbije. Da mi ne bi rekli, tamo su veće plate. Ali tamo su ove usluge mnogostruko veće nego što su razlike u platama. Pa bilo bi fair, pošto kažemo svi da volimo zelenilo, pošto kažemo da volimo svi parkove, da nam treba više parkova, da nam je Fruška Gora naša pluća grada. Hajde budemo fair da ne ostavimo garež, smetlište, limenke, plastične flaše, celofan ili ne znam već šta tamo, nego idemo za 1. maj kogod može, družimo se, veselimo se, sve. Kažu da će biti dobro vreme, super. Nadamo se. Hajde pokupimo to posle pa da bacimo tamo gde treba se baci. A ne da ostavljamo i kao neko nije očistio. Pa ko je to neko? Da volimo Novi Sad i za ove praznike. Da volimo Novi Sad u stvarnom životu, ne samo u pesmama, a da mu pevamo najlepše pesme. Hvala lepo. Hvala gospodine Vučeviću. Vidimo se i posle sledećih praznika. Prijatno večer i svako dobro.